Je li to, tata? Ne, Milo. To je oklagija. A kako izgleda mutilica za jaja? Ovolika je i ima smešan okrugao žičani deo na kraju. Ne mogu da spremim ručak bez nje. O, šta kažete na ovo? Ne, Lofti. To je kašika. O, mušterija. Pitam se ko je to? Čekajte me! Zdravo, komandante Cottontail. Šta danas čistimo za vas? Moje istraživačko odelo, molim vas. Upravo sam se vratio sa jako opasne ekspedicije kroz džunglu. Bilo je veoma mračno, veoma opasno i veoma vruće. Pa, možete da zamislite. Vi ste pravi istraživač života. Pa ti si me skoro uplašio, ali da, ja sam zaista istraživač. Plovio sam uzburkanim morima do dalekih obala i video prizore koji bi te potpuno zbunili. Jurio sam zvezde kroz užareno noćno nebo i bezbroj puta izbegao propast. Wow! Baš uzbudljivo, komandante. Hajde da vam malo osvežimo tu vašu odeću. Hvala vam, doviđenja! Odnećemo ovo sucu, mama. Tako je koristan, dečko. Zdravo, Milo. Šta si mi doneo danas? Istraživačko odelo, suc. Malo je smrkivo. Ovo će zahtevati pranje na 100 stepeni i 5 ciklusa na režimu lakog peglanja. Pokrećem! Suc, a da li imaš neka istraživačka odela za nas? Čekajte malo da pogledam. Istraživači u džungli. Čujte taj čudan zvuk. To je sigurno strašna zver sa velikim zubima. Sa velikim zubima? Milo, šta to radiš? Istražujem. Hajde. To je komandant Cottontail. Dalje ruke od moje banane, za ne daj Bože! Šta? Gde sam? Drago mi je da ste ovde, mladi istraživači. Vidite, na tragu sam neprocenjivog blaga. Legendarne zlatne mutilice Anda. Peo sam se na neusvojive planine, prešao nepremostive reke. Toliko sam blizu zlatne mutilice, skoro da mogu da je namirišem. Ali, nažalost, ne mogu dalje. Zašto? Da li je džungla previše strašna? I puna strašnih stvorenja. Sa velikim zubima. A ne, samo sam dobio žulj na stopalu. Pogledajte. Dugo sam morao da hodam, samo da znate. Ne brinite, komandante. Mi ćemo pronaći zlatnu mutilicu za vas. Divna vest! Ovo je jedina poznata mapa ovog područja. Morate preći pored stene lobanja, kroz tunel drveća i preko opasne klisure. Ali ovo je stara mapa i nije potpuna. Popunite ostatak uz put. Ali šta ako se izgubimo? O, moj dragi dečače, pravi istraživač nikad nije izgubljen. On je samo pronašao neko novo mesto. Prepustite to nama, komandante. Lark, ti si zadužena za čitanje mape. Ovuda! Definitivno ovuda. Pazite se lukavog gospodina Kroka! Učinit će sve da prvi stigne do blaga. Stena lobanja. Izgleda baš lobanjski. Mislim da nas neko prati. Ko nas prati?
To je samo grm sa jezivim očima i pravi neobičan zvuk. Sunce mu je udarilo u glavu. Dođi, uzmi malo vode, Lofty. Dobro, u redu, ali siguran sam da sam nešto video. Kuda dalje, Lark? Idemo u... tunel drveća! I Opasna klisura! most izgleda čvrsto i vrlo sigurno. Hajde, Lofty! Bićeš dobro, samo nemoj da gledaš dole! Jel si morala to da kažeš? Mislim da se odlično snašao. U redu, kuda dalje? O ne, mapa! Nestala je! Ali to znači da smo zauvek izgubljeni u džungli. Ali možemo preživeti pomoću biljaka i kišnice. O, mogli bismo izgraditi kućicu na drvetu sa merdevinama. Žao mi je što sam izgubila mapu, Milo. Šta ćemo sada? Stvarno ne znam, Lark. Samo treba da razmislimo. A ovdje bismo mogli da napravimo malu kuhinju od bambusa. Čekaj, šta je ono rekao komandant Cottontail? Daje ruke od moje banane? Ne to. Pravi istraživač nikada nije izgubljen. Samo je pronašao neko novo mesto. Ali šta smo mi pronašli? Pronašli smo vodopad. I mi smo istraživači, zar ne? Da! Istražujmo! Našli smo je! Legendarna zlatna mutilica Anda. Dakle, tako izgleda mutilica za jaja. To je lukavi gospodin Krok. I njegova vojska vrednih pčela. Vama na usluzi. Pratili smo vas celim putem dovde. Znao sam da nas prate. Bio si u pravu, Lofty. Mudro si se okrenuo da pogledaš kroz vodopad, ali sada se udalji da mogu da preuzmem blago. Znao sam da ću te pronaći, a sada si samo moja. Nećeš se izvući, lukavi gospodine Krok. A ko će me zaustaviti? Šta se događa? Beži! Čekajte, čekajte! Brzo! Popnimo se na vrh! Ne brini, Krok! Moja je! Pronašli ste je! Legendarna zlatna mutilica Anda! O, bravo, mladi istraživači! Malo smo se izgubili, ali smo pronašli novo mesto. Predivan vodopad gde je bila skrivena. Onda ćemo ga nazvati Vodopad čuda i dodati ga na mapu. I gotovo! Komandante, šta ćemo sada sa mutilicom? Odnećemo je pravo u muzej, zar ne? Ili u antikvarnicu. Vrlo zanimljivi predlozi, ali ne. Ja sam planirao zapravo da napravim jedan legendarni omlet Anda za ručak. Ko je gladan? Ja molim! Sjajno! Da li ste se zabavili danas kao istraživači? Suc, bilo je najbolje na svetu. Bili smo u džungli tražeći blago, videli smo kamen u obliku lobanje. I most preko veoma visoke litice.
I predivan vodopad. Da, kad porastem, bilo bi sjajno da postanem Istraživač!